iskreno jesu standardne stvari, ali u svakom slučaju neki živi zdrav, to je ono što je najbitnije i da ga ovaj njegov prelepi glas služi još dugo, dugo da možemo da uživamo u stabilne pesme. Eto, to je ono što mu ja uvek želim. A postoje neka posebna želja, nešto što vi njemu posebno sad želite? Ma samo da mi je zdrav, da imamo puno razloga da eto proslavljamo nekih lepih novih stvari, eto to je ono što je najvažnije. Ja, postoje pokloni koji ocu možete pokloniti, a da već niste ili da on već... Pa znaš šta, jeste to ovaj veliki problem. S obzirom da je on čovek koji je onako dosta skroman, ali sve što je vezano za pecanje je pun pogledak. Tako da uglavnom tu nema greške. I rekli se, pitamo samo u vezi rođena. Kako je trudnoća? Evo, guramo još malo. Sitno brojimo. Jel ste jedna od onih trudnica koje budu razmažene, pa mučnine, pa izvoljevo ili ne? Ma nisam, super sam bila. Mislim, bar ja tako, tako i kaže okolina. Bila sam dobro, tako da samo da sve protekne do kraja kako treba. Eto, to je ono što je najvažnije. I kojim pesmom možete čestitati rođendana da je on? Oj, koju tati divnu, ja nemam pojma, sad si me malo zatekao. Pa imam mnogo, meni njegove pesme najviše volim. Tako da bilo koja njegova da krene, to će biti ono pravo od srca. Jel, po sve mogućnosti da vas od septembra češće vidimo možda na Pinku? Pa vidjet ćete me tamo gde budem žela da budem, šalim se, naravno ćete me vidjeti, ali ne, sigurno sad, mislim, ono ima vremena, tako da možda tamo od nove godine ćemo se družiti, možda sa nekim lepim novim pesmama i tako dalje. Hvala vam. Drati kolegu.